konačno je završen projekat rekonstrukcije zgrade škole u Turici, projekat koji je grad Užice realizovao u saradnji sa Kancelarijom za javna ulaganja, gde je kancelarija uložila 63 miliona dinara, dakle preko 550 hiljada evra. Grad Užice obezbedio izradu projekta, priključaka i uložio 2 miliona dinara u nameštaj i opremu. Ovo je projekat kojim praktično užičko školstvo je dobilo najmodernije opremljenu školsku zgradu i to je samo jedan od niza projekata koji grad Užice u saradnji sa drugim institucijama realizuje kada je u pitanju školstvo i obezbeđenje uslova najmlađim Užičanima da rastu bezbedno, da se igraju, uče i druže pod najboljim mogućim uslovima.